Kako uspevaš sve da iskombinuješ, s obzirom da kad imaš i porodicu i sve, pet puta teže? Pet puta teže, ali baš ti kažem za to, motivisan nisam. Veća motivacija. Radim, držim treninge personalne. Meni je to bilo opterećenje da držim treninge. Jeste, ali bolje nego da radim u magazinu neki. Ti si idealan za vrata, mislim, kad te vidi neko, niko ne želi problem da pravi. Radim, radim pomoć. Radiš i to? Moraš i to da radiš. Moraš i to. Moram.